U okviru akcije Alo i Atlas daruju zdravlje, Neli Todosijević iz Kraljeva dodeljena je besplatna operacija hemoroida. Ekipa Zdravlje TV obišla je pacijentkinju neposredno pred operaciju da bi čuli kakve je probleme imala i koliko je znači operacija kao poklon. Prvo se zahvalim vama što ste mi omogućili da budemo ovde danas. Pa problemi sa hemoroidima, učestalo krvarenje koje dovodi do anemije. Znači, gvožđe gubim. I eto, odlučila sam se, kusari mama moja kad je videla te kupone, poslala mi je i ja sam eto tako poslala, nisam verovala zaista da ću ja biti izvučena. Znači, sve je regularno, sve je istina. Hvala vam puno srca. Još da nam kažete kada su počeli problemi, zbog čega i kako su se manifestovali? Počeli su posle drugog porođaja, intenzivno da me muče, ali pre godinu dana to krvarenje se pojavilo, koje onako periodično traje. Traje onako, baš je obilno i pokušavala sam sa mnogo krema, tableta da to smanjim to krvarenje, ali nije ništa pomoglo, tako da neizbježna je ova operacija. Jeste išli ranije kod doktora? Jesam, išla sam i to su bile neke terapije, da kažem, u vidu lekova, neke kreme, ali ništa nije pomoglo. Je li vam lag bio porođaj ili nije? Pa u principu prirodnim putem sam se porodila oba puta, lak, da kažem, jeste bio. Ali da li genetika, pošto nama u genetici imamo problema sa tim hemoroidima, tako da verovatno i to ima uticaja da su zaista tako lošim stanjem. Vama su znači već ranije preporučili operaciju, a vi ste se dvoumili. Dvoumila sam se, iskreno da kažem, iz straha. Nisam smela, odlagala sam to. Odlagala sam i evo sad to je, vi ste mi omogućili da to što pre završi. Da prevaziđete strah i da dobijete pravu uslugu. Strah da prevaziđem i da, mislim da sam ovde u pravim rukama što se toga tiče, da neće biti nikakvih problema i da će sve proći kako treba. I da nećete imati više problema sa hemoroidima. To je najvažnije. To je najvažnije, da, upravo ste, da rešim taj problem što već godinu dana traje baš. Za pola sata Nela je bila u hiruškoj sali, a operisao ju je dr. Nemanja Zarić, specijalista opšte hirurgije u Atlas opštoj bolnici. Operacija je prošla u najboljem redu, a doktora Zarića sačekali smo da pitamo za tehniku kojom je rađena ova hirurška procedura. Danas smo izvršili besplatnu operaciju pacijentkinji Neli Todosijević, koja je dobila to kao nagradu u sklopu naše akcije. Radilo se o hemoroidima gradusa 2 na 3, što smo potvrdili i kad smo je uveli u operacijnu salu i u opštu anesteziju. Radili smo THD proceduru, dakle tu relativno novu, u svakom slučaju modernu proceduru za operaciju hemoroida. Pacijentkinja je dobro podnela operaciju, upravo se budi, tako da se pošlo u najboljem redu. Pacijentkinja se žalila na obilna krvarenja koja su trajala poslednjih godinu dana. Zbog toga smo pitali doktora da li odlaganje operacije pogoršava stanje kao i rezultat intervencije. Uvek može ranije se operiše, pacijenti obično dođu kod hirurga kada, u slučaju hemoroida, kada tu više ne mogu da izdrže tegobe. A glavna tegoba vezana za hemoroidalnu bolest jeste krvarenje. Bolovi su sekundarni, bolovi nisu toliko tipični za hemoroidalnu bolest, ali krvarenje jeste. I ova pacijentkinja je upravo to imala, dakle, već dugi niz godina probleme koji su se u poslednje vreme intenzivirali u smislu pre svega krvarenja. Jer su hemoroidi porasli i konzervativna terapija nije dala rezultata, tako da je ona morala da bude operisana. A ovoj metodi, da li ona baš bila indikovana? Jeste. Znači, ovo je, kao što sam rekao, hemoroidi su bili gradusa 2 na 3, to je otprilike negde i granično. Može i gradusi 3 mogu da se rade THD metodom, ali ovo je bilo onako baš idealno za ovu tehniku.
Hteli smo da saznamo u čemu se ova tehnika razlikuje od klasične hiruške intervencije. Za razliku od klasične operacije hemoroida koja se decenijama obavljala, u THD metodi se vrši podvezivanje hemoroidalnih arterija koje se prethodno pronađu pomoću Doppler sonde koje se nalazi, koje je sastavni deo THD aparata i posebne opreme koje se koristi za operaciju. Dakle, vrši se podvezivanje arterije i sprečava dotok krvi do hemoroida. Hemoroidi su anatomski vene, bi ništa drugo. A u slučaju da postoje hemoroidi koje prolabiraju, oni se, da kažem, ušivaju ili prišivaju, vraćaju njihovu normalnu anatomsku poziciju, nakon čega je potrebno da prođe nekih 6 do 8 nedelja od intervencije, da se to sve potpuno smiri, otok povuče i da kažemo da je intervencija zapravo bila uspešna. Vi ćete sada da obiđete Nelu i šta ćete da joj kažete kako treba da se ponaša? Ono što je bitno, dakle da, u postoperativnom toku jeste da stolica bude uredna. Dakle, stolica mora da bude uredna, mora da bude mekana, ukoliko to nije moguće dijetom postići, pravilnom ishranom. Pacijentima uvek savjetujemo da koriste neke od preparata za razmekšavanje stolice. Dakle, vrlo je bitno da u prvih mesec, dva, zapravo tih 6 do 8 nedelja, koliko traje, da kažem, oporavak nakon THD procedure, stolica bude mekana, da nema naprezanja prilikom defekacije i naravno postoji određena dijeta koju se moraju pridržavati, što ih savjetujemo nakon operacije. Da li ima šanse da se vrate hemoroidi? Uvek ima šanse da se vrate, nijedna procedura nije 100% sigurna, da kažemo, ali THD se pokazao kao dosta dobra procedura. Sa Nelom smo se čuli posle 2 dana. Rekla nam je da se oporavlja, a videćemo se kada prođe 6 do 8 nedelja kada se potpuno oporavi.